Ove nedelje u emisiji Vikendica ugostili smo svetsku rvačku legendu, Zrenjaninca Vojislava Tabačkog. Sa penzionerima govorimo o ljubavi, ali i o predstojećoj žurci za dan zaljubljenih koju oni organizuju. Aktivisti Kancelarije za mlade govore o planovima u ovoj godini. A na terenu smo zabeležili sledeće priče. Došao je do toga tako što je moj srednji sin tražio da njemu oslikam majicu bojama za tekstil koja ima u kući dečije neke boje. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.